Mi smo u budžetu za 2023. godinu izdvojili 5 miliona dinara. U skladu sa tim smo u potpunosti realizovali lokalni akcioni plan zapošljavanja, što znači da smo 45 lica, koliko je bilo planirano, uključili u javne radove. Ukupno imamo 16 javnih radova na teritoriji čitavog grada, od toga 11 se sprovode u seoskim mesnim zajednicama, 5 su u gradskim mesnim zajednicama. Danas smo u mesnoj zajednici Novi Zavoj, ovde ima dosta radova, jedan od najobimnijih. Konkretno se nalazimo kod crkvice, gde treba da se uređuje prostor ispred crkvice. Tu je planirano betoniranje svećnjaka, zatim da se betonira ograda, već su postavljene i betonirane klupe u centru mesne zajednice, takođe i korpe za otpadke, postavljen je i oluk na prostorijama mesne zajednice, uređena je površina ispred mesne zajednice i tako dalje. Biće još poslova u narednom periodu dok javni radovi ne budu završeni, ovde traju 3 meseca, angažovana su 3 lica. Inače, ova je mesna zajednica koja je jedna od najaktivnijih. Mi smo u prošlom periodu radili veliki deo posla po pitanju uređenja unutrašnjosti fasade prostorija mesne zajednice, tako i spoljne fasade. Uredili smo brojne parkovske površine, dečija igrališta, uredili smo kanale za odvodnjavanje, bilo je tu postavljanje nekih česama, fontana i tako dalje, tako da mesna zajednica je jedna od retkih koji su svakako za primer svima na teritoriji grada. Konkretan efekat mere javnih radova jeste da teže zapošljiva lica jednostavno održe taj neki nivo zapošljivosti i poslovanja, znači da održete svoje radne sposobnosti, jednostavno da ne budu zaboravljeni, da na taj način reše egzistencijalno pitanje bar za određeni vremenski period. Ali ono što je bitno, da mi putem javnih radova uspevamo da rešimo i brojne infrastrukturne probleme koji postoje u brojnim mesnim zajednicama koji nisu rešavani godinama. Tu je reč prevashodno o nekim manjim infrastrukturnim sređivanjima, jer opet na javnim radovima nemamo neka prevelika sredstva da bi mogli da računamo na neke velike radove, ali ovo malo znači meštenima, iako iz godine u godinu se to ponavlja, efekti se za par godina svakako vide.